Koliko su česti negde ljubavni problemi? To je najviše. To je najviše, toga ima najviše. Pa pazite, ako je brak u pitanju, mnogo je lakše da rešim problem ako je brak u pitanju, da se muž vrati, da se situacija u kući smiri. Postoje situacije gde recimo imam devojku koja me, ajde da kažem, uslovno rečeni, maltretira, ona je već po meni za psihijatriju. Znači, ona mene ubi porukama, nije upoznala uopšte nikad u životu tog dečka, nikad se nisu upoznali, nikad se nisu videli, nikad nisu pričali, nisu stajali, ništa. Ona je njega videla u prolazu iz kola i ona je zaljubljena u njega, ona je saznala njegovo ime i ona traži od mene da ona ima sa njim sastanak i da započnu vezu. I to je, pa da kažem, nemoguća misija, niti želim što se bavim time, jer postoje ozbiljne situacije gde treba pomoći. Ja njoj kažem da ja to ne mogu i ona meni piše, a zašto nećeš meni da pomogneš? Pa nije da neću, ali to što tražiš je malo i nenormalno i nemoguće. A opet ima situacija gde su ozbiljne ljubavi s jedne i s druge strane, pa su trenutno u krizi, naljutili se, to se onda reši, ili kad je brak u pitanju ili tako, to onda rešavam. Ali recimo takav jedan zahtev koji je po meni ne neozbiljan, prosto mi je sulud, razumete, nadam se i vama, da nije normalno to što traži, to ne prihvatam, znate.